Da. Reci mi da si nevidljiv nekoliko minuta. Kojoj javnoj ličnosti bi zveknuo šamarčinu? Ja... Slušamo drugu tvoju pesmu. Nervira me Era Ojdanić, ajde. Eto, znači Eri Ojdanić. Ali ne bi opet stariji čovek, ne znam. Da moraš nekom članu žirija iz Zvezda Granda da zvekneš šamarčinu, ko bi to bio? Šamar realnosti. Ajde tako to da nazovemo. Ali ajde da kažemo da mi se negde u jednom trenutku jako nisu složila mišljenja sa time što mi je rekla Viki. Šta je rekla? Zanima me. Pa da je to što ja radim negde kao već viđeno, da ne znam i tako dalje, što se stvarno ne bih složio. Mahi. Ma ko ne znam, mislim da svi znaju. Pa dobro, gluposti svi znaju. Ne, to si ti rekao. Pa ja sam rekao, da. Ja sam cvetak, čudan cvetak, ja sam cvetak za novetak, neka znade momče svako, ubrati me neće lako.